Rekla si da ne voliš kritike, a koliko te pogađaju, na primjer, te kritike modnih stručnjaka, da kažemo, kada kažu da se, na primjer, nisi dobro obukla i da to nije tako trebalo, koliko te to pogodi? I u stvari, je li to uopšte pogađa? Ne, ja to nosim. Ja treba u tome da provedem sat, dva, pet sati ili tako dalje. I nemam pojma, ja sebe ne doživljavam kao nekog modela koji treba da odradi svoj posao, da se prošeta i vrati i skine to sa sebe. Znači ja, opet kažem, ja treba samo svoju unutrašnjost da upakujem. Ovo je posao unutrašnjost. Ovo je posao nije, kako da kažem, ne zavisi, lepo bi bilo da to sve bude savršeno. A šta je sad savršeno za koga? Ali nije samo spoljašnjost, mimo puno primjera savršeno stilizovanih, besprekorno obučenih ljudi, pevača i pevačica koji nemaju, da kažemo, ajde, glupo je reći hit, ali jednostavno su samo dobro obučeni. Jesi od onih žena koje troše dosta novca na shopping? Ili ti to uopšte nije bitno? Da i ako ti se neka jeftinija stvar svidi, da možeš da je uzmeš, a ne patiš ono od toga da je markirana? Pa naravno, mislim, po meni to zna i vidi, ja čak i mrzim te markirane stvari, pravo da ti kažem, kad god sam nešto jako skupo platila, baš sam se pokajala mnogo, zato što te ne može se pere, te uvijek mu nešto fali, znači platiš nešto, ne znam koliko, u jednoj mašini, posle jednog pranja mu otpadne sve što može da mu otpadne, tako da ne vidim razlog davanja nekih basnoslovnih para na neke krpice. U redu možda za neke dobre cipele gdje noga treba da bude u tome cijel dan. Mada i tu, uopšte, znači, mene su najmanje noge bolele, moram to da kažem, zato što meni je to važno. Meni je to recimo najvažnije da mene bole noge u tim štiklama, zato što provodim po 3 sata i više na njima. Verujem i u nekim štiklama od plafon, da li su bile 50 evra, mnogo je 50 evra, možda i manje su bile, 20-30 evra. To, oni su me tako služile, ne bež, fenomenalne lakovane. Znači, to je, ne osjećam, a štikla ogromna, znači ogromna je štikla. Ja 3 sata skačem, njima nema, ono, ništa mene boli kad skinem. S druge strane, da ne pričam koliko sam plaćala neke stvari. A koliko si najviše platila, ajde da kažemo neki komad garderobe? Ne, to, kako? To je, nemam pojma. Ne znam da li bi to trebalo obračeno. Zašto onako nije ti žao da izdvojiš? Cipele? Koliko sam zaključila za cipele, ili ima još neki komad? Nije mi žao za neku haljinu koja mi stvarno stoji, znači, znaš ono, kažu, isplatilo se stvarno, izazvao si efekat, a ne sad samo neka haljina zato što je to kreirana od nekoga, ono kao crna obična, kao kotkata, nikakva, ono materijal samo piše nešto na njoj, ne znam, neki galvan ili neko čudo. Znači, može da bude potpuno anonimni kreator, potpuno ne znam odakle, ako ja vidim da je to ludilo, da skreće pažnju, da meni stoji perfektno, to bi platila koliko god. I nema za koje radio. Reci mi, Rado, 5 godina sa Harrisom u vezi. Da li se nešto promijenilo od početka do sada? Mislim, 5 godina je stvarno ozbiljan vremenski period. Sve kako treba, da, mi smo pozniti po tome, ništa ne pričamo i to je naš izbor. Onako smo totalno to podelili i isključili na dugme. Zato što nas je previše bilo, prve dvije godine, nisu nas ostavljali na miru, stvarno su pisali takve i gluposti i svađe. Najviše su objavljivali kako smo se stvarno svađali, kako njegovi, mene ne vole, moji njega. To je kao bilo vrh, ništa toga naravno nije bilo tačno. Nismo mi ništa pričali, komentarisali i onda su mediji vidjeli da smo mi onako zatvoreni po tom pitanju i da nećemo da sarađujemo. Onda su nas ostavili na miru. I tako volimo, tako nam prija i zato nas nema. Je li vam bilo teško? Mislim, ti si poznata, on je poznat. Koliko je teško bilo sačuvati tu vezu? Jako teško i pogotovo što imam jako dobar odnos sa medijima. Jako je teško da znaš, ali lepim rečima. Ja nikad nisam bahata i nijednom novinaru nisam rekla, ej, znaš šta, na neki način, znači lepo sa njima. U tom smo mi fazonu. Kako onda sa tolikim napretkom tehnologije i tim Instagramom, TikTokom i svime,
sve je postalo, kako kažem, ne izvolite, nego traži se stalno, svi nude sve, znači svi nude sve, mi u totalnu kontru idemo, znači nemam ništa protiv, ali ja nisam, ja ne mogu do 24 sata budem odeljena sa svima, znači da se zna, evo sad da sam ja pogledala u telefon, popila vodu ili obrisala ruke ili ne znam šta uradila. Nisam taj tip koji to voli da deli, s druge strane, mnogi jesu, mnogi to potenciraju i nemam ništa protiv ako oni to mogu da podnesu, što posle toga sledi. Znači, ja ne želim da dajem materijala i tako mi je bolje. Tako mi je bolje. Ti šta god da podeliš, verujem ja da podelim najobičniju sliku, pa što si tužna, što si srećna. Živo me, ljudi krenu sa komentarima, ti moraš da budeš spreman da tvoje delovanje u javnosti izaziva neka pitanja. Ako nisi spreman da odgovaraš na ta pitanja, nema da objaviš ništa, znači kao ja.